poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije What's Up, vaše omiljene emisije o poznatima. Moje ime je Lana, a ovo su priče koje smo spremili samo za vas. Naša ekipa ovoga puta uputila se pravacu Trebinje i to na koncert Nataše Bekvalac i Tanje Savić. Imali smo prilike da se družimo sa njima pred početak samog nastupa i da saznamo sve aktuelnosti. Nataša Bekvalac priznala nam je da je njen ljubavni život pravo mrtvo more, dok je Tanja Savić progovorila o odnosu sa fitness trenerom iz njenog rodnog grada. Taj Pariz, nekako znamo koliko ga voliš. Da. Videli smo da ti nije bilo teško ni da kisneš, ni da cediš obuću i odeću. Kaži nam, kako ti se probila? Pariz je moj omiljeni grad i kad kažem grad ljubavi, ja to osetim svaki put kada odem, jer stvarno energija koju osetim je božanstvena. I bilo da je poslom, bilo da je zarad uživanja, uvek se radim jednako. Bilo na društvenim mrežama nekih nagađanja, da li je to šala ili ste zaista sreli Rijanu? Ne, nismo. Nismo, pa ja bi se baš pohvalila. U tom slučaju. A kaži da. Mi, kako su njih dve reagovale na Pariz i nekako koliko je Hana zadovoljna, je li sledeći taj Mikonos ili je sad ovo okej? Pa mislim da je još uvek mala za Mikonos, ali mislim da su putovanja nešto što od najranijeg detinjstva kao ljubav usađujem svoje deci. To je ono što u nama ostaje i uspomene i trenuci svakako da su za mene najvredniji. A stvari, mislim, stvari dođu i prođu. Koliko sluša te zapravo dogodovštine od tebe i tvoje sestre? Pa, sluša, vodimo računa, naravno, jer i mi nekad podevojčimo pa malo preteramo. Pogotovo i Kristina i Tanja i ja znamo nekad da se zanesemo, pa onda postavimo zdrave granice. Ali mislim, devojke uvek vole dobru zabavu, tako da razumem i njene potrebe, pogotovo što ima 16 godina i što je sad sve priliči. Proslavili ste i Katjin rođendan i to je, kažete, bila najbolja žurka u gradu. Jeste. Koliko ti je bilo to zahtevno, ajde da, bolje kažem, odgovorno da organizuješ da se svima dopadne? Pa, organizovala sam tako da se dopadne njoj. Bukvalno sve ono što je želela da ima na svom partiju, mislim da smo ispunili smo njene očekivanja i ono što je najvažnije bilo da je svi drugari dođu i bukvalno svi iz školice i oni sa kojima se privatno druži su je došli i baš je bila srećna, mislim to jeste bio cilj. Evo i večeras se dosta komentarisalo to, ali nekako svi su primetili da ste i ti, Kane, istakle jednu istu rečenicu, a to je da vas je Katja naučila da živite pomalo. Da. Pa, ne bih to nazvala, da kažem, osveženjem. To je bio jedan period koji je trajao između 2 i 3 godine, koji nije bio prijatan za nas kao porodicu, ali je bio lekovit za svaku od nas. U kom smislu za tebe bio? Pa u smislu šta je, kada je sve prošlo, šta mi je donelo. Ja nemam vrstu opterećenosti da imam problem sa bilo čim što sam u životu prošla, zato što znam da je svaki korak bio napravljen isključivo kao korak ljubavi, pa ako me to odvelo u grešku, znam bar iz kog razloga je napravljena. Stidela bi se da je motiv bio neki drugi, ali kod mene uvek i uvek samo ljubav. Izlazi i tvoj novi album uskoro, kako najavljuje. Da. Je li to znak da ćemo uskoro na Vojči da očekujemo i tu drugu arenu? Pa, nije meni to, ajde da kažem, nešto za čim grizem. Ja stvari puštam da se baš onako nameste same i prirodno. I posvećujem se svom poslu korak po korak. Najvažnije mi je sada da imam dobre pesme i to mi je, kamen mi je sa srca pao, jer to je najteži deo, ajde da kažem, procesa pravljenja albuma, a sad mi sledi ono uživanje u studiju koje mi je najlepši proces. I onda video, deo
za spotove koji mi je najmanje se radujem tome. Da, ne podnosim to. Znam, znam. Znam, ali to mi je nešto u čemu najmanje uživam, ajde da kažem, jer i to prepuštam dosta drugim ljudima, dok ovaj muzički deo baš ne dam da mi se vešaju preterano, ali i onda naravno ona strepnja i ona jedna vrsta straha, a to je kako će se sve dopasti publici. U tom slučaju ti napisala nešto? Jel bi dodala? Pa ja sam napisala samo jednu pesmu u cijeloj svojoj karijeri i to je bilo poprilično dočekano na nož, tako da uvek sam umešana, ali nikad potpisana. I pitaće te srce gde sam, i piše sve baš kao pre. Ne znam, mene je belo asocira na lepotu, ne znam. Večeras nastupaš u Gradu Sunca u Trebinju, da li imaš tremu? Imam. Stvarno? Da. Jel pre svaki koncert imaš tremu? Uglavnom po diskotekama nemam, ali kada su tako koncerti u pitanju, da. A zašto? Zbog čega? Pa odgovornost je veća nekako, ne znam. I dugo nisam bila u Trebinju i baš dugo. Sećam se da je to bio neki koncert davno, možda pre 6 godina, gde sam pevala na polju. Sada pevamo u dvorani, tako da vidjet ćemo. Čula sam da je dobro interesovanje i to je najvažnije za početak. Jel ima udvarača? Jel se možda plašiš i zbog toga? A nema ih. Znači, kako nema? Nema. Kako je moguće? Nema, to kod mene ne postoji. Ili odbijaš ili ih stvarno nema? Pa jednostavno, valjda, kako zračim, tako privlačim. Da, nisam tela ti ja kažem, čuli smo vas i zavljenjega. Pa to ste čuli još prošli put dok sam bila u Požarevcu. Tako, tad sam da to rekla. Izjavila da me više ne biste pitali. Pa, a ne, nismo čuli da stvarno postoji, nije da ne... Nemoj zezati, stvarno. Kažu Tanja Savić zavela... Ja bih zatvorila tu temu. Kažu Tanja Savić zavela nekog fitness trenera. A ne, ja stvarno imam fitness trenera svog koji je... zove se Nikola iz Smedereva, je bokser je inače i stvarno lepo radimo, lepo sarađujemo, ali nema ništa između nas. Jel te priprema, kažeš bokser, jel te priprema? Da, priprema me, kao Editu. Čekaj, Tanja, da li te to priprema za Arenu, s obzirom da sam imala prilike da čujem jednu tvoju pesmu novu i mislim da ćeš sa novim albumom da razvališ. Da li te to priprema za novo, za Arenu i da napraviš onako krunu svoje karijere? Pa moglo bi se reći da između ostalog radimo na tome, da. Da. Koliko velika odgovornost Arena? Samo još da se psihički pripremim za Arenu i to bi bilo to. Zato što je to sledeće godine 20 godina tvoje karijere. Jeste, neverovatno. Baš mi neverovatno. Da li ćeš baš tražiti pomoć psihologa ili takvu pomoć da pobediš tremu kako bi... Pa ne znam, ja moram da budem stvarno ono, psihički spremna za to i negde... Kad se ja osetim da je to ja tada će biti ta Arena. Da te mučiš neki problem trenutno, pošto kažu da treba se spremiš psihičko za tako nešto. Pa, da imaš neki problema sada, mislim da si ih imala ranije, naravno da i dalje sad nije to tako sjajno i bajno. Mislim, što se tiče negde mojih emocija, to su bile negde i zakopane emocije, pa možda sad izlaze neke na površinu, tako da mi se nekad... I desi to da sam nekad tužna, da ne znam ni što i tako te neke stvari sada dolaze na red, ali prosto znam da ću to izgurati, to je samo deo života. Kako to ispoljava tebe? Pa eto, kao neka tuga, ali da ne mračim ja sad, da. Jel plačeš? To sam govorila sam ranije o tome, da me to nešto u zadnje vreme steže. Ali prosto to je normalno. Nema to veze nikakve, ni sa čim, prosto je tako. Marta u 21 čas premijerno na televiziji Pink počinje dugo očekivana serija scenariste Žarka Jokanovića Zakopane tajne.
A ovoga puta mi smo imali prilike da porazgovaramo sa Milicom Milšom, koja nam je otkrila sve o ulozi koju ona tumači. Mi smo uživali dok smo čitali tekst, Žarkov. Sad ovde uživamo dok radimo i snimamo, tako da nadam se da ćete vi da uživate, da gledate. Znate šta mene zanima? Kakve su to zakupane tajne? Ja osjećam da je to ljubav, pa neuspela ljubav, pa kako nastaviti dalje, pa da li nastaviti dalje, sve nas to muči. Pa to su razne tajne, znači i ljubavne i ovakve i onakve. Svaki od naših likova ima po neku tajnu, neko ima više, neko ima manje. Sad samo ćemo vidjeti čija tajna je najdublje zakopana i koja će poslednje izaći na videlo. Ja samo mogu da vam kažem da Lala Doder ima svoje tajne, vešto ih krije, neke tajne zna, koje takođe vešto krije da zna. Ali eto, jedna njena tajna, čime se bavi i ko je još, između ostalog, Lala Doder, saznaćete već u prvoj duploj epizodi. Dobro. A? Pa mislim da su ovde tajne one koje će biti podeljene sa gledalcima. E sad, da li će između likova sve tajne biti podeljene, to ćemo videti. Mislim, pitajte Žarka, on sve tajne zna. Taje, čuvar tajne. Šapno da znate. E te šapno, onda ti sve znaš, da te pitamo. Ne, ne smemo. Pa možete da mi pitate, ali ne smemo da kažem. E to, ne smemo da kažemo. Za sada ne smemo mnogo da govorimo, ali eto kažem, gledajte. Znači, negde početkom marta, gledajte nas i počet ćete da saznajete naše tajne, da otkrivate naše tajne. Evo su kolege, pitajte njih. Da li ćemo puno i plakati ili nećemo? A, pa to baš ne smem ni ja da kažem. Pa ima, emotivno je, emotivno je. Ali apropo tajne, ja se ću izpratiti jako pametan ili jako glup. Kako ide ona zagonetka za tajne? Ako me zna jedno, postojim. Ako me zna dvoje, postojim. Ali ako me zna više, ne postojim. Šta sam? Tajne. Tako da ne možemo mi sad baš mnogo tu da pričamo. Pa ako je ljubav, onda tu nema tajni. Pa dobro, ima ljubavi. Da, ja imam i, imam i suprugu s kojom ću očigledno provoditi više vremena nego sa sopstvenom suprugom, ali bože moj. Kako izgleda jedan dan kod vas na setu? Pa zapravo mi smo krenuli pre 4 dana, tako da uigravamo se, ali je vrlo intenzivno i trudimo se da ostvarimo plan kako smo ga napravili, tako da vrlo je zanimljivo za sada. Vesela je i šarena je ekipa, ono što je najbitnije, dobra je atmosfera na snimanju, tako da pretpostavljam i nadam se i siguran sam zapravo da će krajnji proizvod biti jako dobar. Kakve su to tajne? Ja sam se sad uhvatio za te tajne i neću vas pustiti dok ne saznam. A nećemo ti ništa reći. Šalim se, pa da. Mi bi rekli da smemo, da. Ali mislim, ne znamo ni mi sve tajne. Mislim, ovo je sve u nastajanju. Kod Žarka je gde ga put navede, tako da neke tajne znamo, mislim, ali ne znamo sve. I on će odlučiti gde će koga spojiti sa kim, odpariti, upariti i tu je tako... Kako život teče, kako reka teče, sve se menja. Tako se menjaju i ovi ljudi. Kao i u životu, tako i u našoj seriji. Ja učim tekst, ali pogrešan, uopšte nije moj separat. Možda se u tom bolje snalaziš. Možda, ne znam. Ne znam, šta si me beše pitao? Kako izgleda jedan snimajući dan kod vas? Evo, dinamično, danas smo baš puno radili, ali nismo klonuli. Da, da. Eto, tako da samo nek tako i ostane. Da li je lakše biti žena u ovom životu mimo snimanja ili žena na setu? Da li misliš da smijem to da kažem? Da. Oće moj mu... Ja... Možda možeš da pomogneš njegovoj ženi. Čijoj ženi? Ti, ko si ti? Ko sam ja? Ne, šalo na stranu. Kolega i ja smo već radili zajedno, bili smo... isto ljubavni partneri, tako da vrlo dobro funkcionišemo, sreća se zbog toga baš što je on muž, žmu, i već smo snimali do sada i da držim? Ne, ja ću. I super funkcionišemo zajedno i mnogo sam srećna što je to baš on. Tako da, što se tiče mog lika, ja sam Fani Doder, jedna komična linija u ovoj našoj seriji. Tako da, a te tajne i veza između tajne i Fani, ne bih rekla da ima tajne, više ima veze sa onim zakopane. Zato što ona kad nešto kaže, ona se zakopa, a nije ni svesna toga. Tako da ja nju mnogo volim, vrlo iskrena, otvorena, tako da nadam se da će i publika voditi.
A sada prelazimo na deo kada ćemo pogledati koje su to vesti obeležile današnji dan. I prelazimo pravac na Red Portal. Nikola Rađan dobio sina. Milica Rađan, supruga Nikole Rađana, porodila se i na svet donela dečaka. Porođaj je obavljen carskim rezom. Podsjetimo, Nikola Rađan i Milica Ristić su sklopili građanski brak 28. decembra 2022. godine, kada su i napravili slavlje na jednom beogradskom splavu, a pre toga su se zakleli na večnu ljubav u hramu Svetog Save u Beogradu. Prvo obraćanje Lune i Marka. Luna Đogani i Marko Miljković danima su u žiži interesovanja zbog svog odnosa. Naime, Miljković supruzi nije čestitao rođendan na mrežama, a potom je usledio još veći šok kada se nije pojavio na njenoj proslavi rođendana. Kako se nagađa, njihov brak je u krizi, te na njihovim mrežama već duže vreme nema zajedničkih objava. Ipak, sada su se oglasili na svom YouTube kanalu gde su otkrili šta se zapravo dešava. Mi ne pokazujemo na mrežama sve iz našeg odnosa. Imali smo par problema što smo i naglasili. Ono što jeste problem jeste da je Mija često bolesna i dosta izostaje iz vrtića. Mi smo se poslednjih 2-3 meseca posvetili njenom zdravlju. Nažalost, otkrili smo da ima treći uvećani krajnik koji smo morali da odstranimo, rekli su oni. Gigi Hadid posle Oscara otišla na hamburger. Mnoge zvezde Hollywooda prisustvovale su zabavi povodom Oscara na Beverly Hillsu, a među njima bila je i Gigi Hadid. Gigi je snimljena nakon zabave da čeka prevoz. Ona je izula štikle koje je dala prijateljici, a zatim je pojela hamburger stojeći. Čak je sa njim i bosa pretrčala pešački prelaz kako bi stigla do prevoza. I stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije WhatsApp. Ja se nadam da ste vi uživali, a mi se vidimo već sutra u isto vreme, na istom mestu, sa nekim novim pričama iz života naših poznatih. Vi naravno do tada ostanite uz program Red televizije, slušajte Red radio i naravno čitajte Red portal. Doviđenja!